basne su mnogo kratke pričice u kojima govore životinje. Jeste? A tamo se pojavi poneki čovjek, ali najviše to su pričice kratke, mnogo kratke pričice o životinjama i, što je vrlo važno, to su poučne priče. Dačo, šta kažeš? Jesam dobro odgovorio? Vidi? Bravo! Hvala, Dačo, hvala. Bravo, to je lepo to. Može jedan aplauz? Hvala. Dobro, odlično. Moram sad da ispričam jednu basnu. Jel moram, Dačo, da ispričam basnu? Moram. Dobro, ajde. Samo da deco se prisjeti malo koju bi basnu mogao da vam ispričam. Evo jedne moje omiljene basne. Znate kako se zove? Lav i čovek. Tako bio jednom jedan čovek koji se nešto umorio, pa je onda, a dan je bio topao, vrućina je bila, mnogo letnji pravi dan. Legao on u hladovinu ispod jednog drveta, otvorio knjigu i čita i uživka. Kad? Eto ti ga, pored njega, dođe jedan lav. Samo što je ručkao neku životinjicu tamo smazao, počeo malo da čačka zube i kaže čoveku, čoveče, da li bih mogao malo tu u hladovinu pored tebe, malo tu da se odmorim samo malo. A čovjek ovako čitao knjigu, pogleda lava, pošto se lav već najeo, znači nije opasan, ne može da smaže, kaže, dobro, ajde, legni ti malo tu u hladovinu pored mene. I lav je ovako lepo iščačkuje sve zube sa svojim noktima, kaže, pa pogleda šta čovjek čita. Izvini čoveče, kaže, a ti to neku, čitaš nešto, knjigu neku? Hoćeš da mi kažeš šta ima u toj knjizi? A čovjek mu kaže, pa ima, evo, kaže, vidi, evo, ovdje je nacrtan jedan čovjek kako je zgrabio lava za gušu, a jadan lav iskolačio oči, izgubit će vazduh. Vidi kako je jak ovaj čovjek, vi lavi, slabi se, pogledaj koliko smo mi jaki. Pokaza čovjek lavu knjigu. A lav ovako malo porazmisli pa kaže, izvini, molim te, a ko je napisao tu knjigu? Pa lav kaže, pa ljudi su napisali tu knjigu, ljudi su nacrtali to. Aha. Onda lav malo pooštri glas, pa reče onom čoveku, kaže, znaš ti čoveče, jedan čovečuljčiću jedan, da li ti znaš, kada bismo mi, lavovi, išli u školu, mi idemo u školu, ali tamo učimo samo kako da zgrabimo životinju za doručak, životinju za ručak i životinju za večer, ali kada bismo mi išli u pravu školu, pa kada bismo mi znali da crtamo, ma znaš ti šta bih ja nacrtao? Lav je počeo već malo oštrim glasom da viče na čovjek, naljutio ga pravi se važan. Kaže, znaš ti šta bi mi nacrtali? A čovjek, šta biste vi nacrtali? Ja bih nacrtao, kaže, nacrtao bih jednog lava kako je zgrabio 100 čovjeka odjednom i zinuo je da ih proguta i to je samo malo onako polugladan. A onda bih nacrtao jednog gladnog lava kako je zgrabio 150 do 160 čovjeka, zgrabio je i hoće da ih smaže. Jesi me čuo? I riknu lav, deco, a čovjeku se diže kosa na glavi i fuć, pobeže. To je basna, deče. Eto, to je, na primjer, ispričao sam jednu vrlo uzbudljivu basnu. Sada, rekli smo, svaka basna ima poruku. Šta li mu je to poruka? Poruka, nema pojma, pitajte vaše roditelje, ali ja moram nešto kao poruku da vam kažem. Sjetite se, možda bi ovo, na primjer, mogla da bude pouka ili poruka. Nemojte, deco, nikada da se mnogo pravite važni. Te ja znam bolje od tebe, te ja bolje pišem od tebe, te ja bolje crtam od tebe, te ja sam pametniji od tebe. Nemojte nikada, deco, vi sami da se hvalite. Prepustite to drugim ljudima da kažu o vama.